Dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Kuvam svaki dan. Danas predstavljam kolačiće koje se mogu napraviti za 15-20 minuta, a zaista su preukusni. Prave se od ovsenih pahuljica, oraha, smeđeg šećera i samo dva jaja su nam potrebna. To čini osnovu. Sve ovo što vidite napisano na ovoj slici bit će vam prikazano u opisu, sve ću to da dam, tako da ne morate da brinete ako nešto propustite. Znači, sastavljam 100 g oraha, 150 g ovsenih pahuljica i 80 g šećera, smeđeg šećera. To ću sve zajedno u blenderu, pošto moj šećer se malo stvrdno od stajanja. To je takav tip šećera. Ima i oni koji se pretvaraju u melasu, onako medasto izgledaju, ali ovaj moj se stvrdno. To ću sve zajedno da samijem, da bude brašnastog izgleda. Od toga ću praviti kolačiće. Vidjet ćete, veoma se lako prave. Ovaj šećer u prahu koji smo pripremili i ovi orasi koje smo ostavili sa strane služi za ukrašavanje. Ako imate veći blender koji može ovu operaciju da izvrši, možete sve odjednom da samiljete. Ali ja sam tako iz više puta, ali nema veze, to neznatno usporava proces. Nije ništa strašno u pitanju. Praktično smo blenderom sjedinili ovsene pahuljice, orahe i smeđi šećer. Lepo je kad se proba i bez pečenja, a tek kad napravimo kolače, vidjet ćete kako je divno. Tu dodajemo jednu kašičicu simeta, jednu kašičicu kakaa i jedan prašak za pecivo. To će nam biti potrebno i sad sve te suve sastojke ćemo dobro izmešati. Možete vi i više ako želite kakaa, koje ljubitelj može, ali kolači su ovakvi, originalno ovakvi kakvi jesu, i vidjet ćete, mnogo su lepi. Sada kad to dobro izmešam, dodam ovu masu dva jaja. To nisam dobro baš snimila, dva jaja samo je potrebno da bi se ovo sve objedinilo. Već sam ih stavila unutra, kao što vidite, već je vlažno. To se sad dobro izmeša i može malo da se i rukom oblikuje. To ćemo na kraju, jer ćemo morati da pravimo kuglice od ove mase. Evo sad pravimo kuglice. Znači, jaja, jednostavno ta dva jaja drže ovu masu na okupu, je prave male kuglice, ništa naročito. I svaku kuglicu ćemo uvaljati u šećer u prahu. Ovaj šećer u prahu nam služi da pojača lep izgled, da tako kažem, ovih malo utiče naravno i da bude kuglice slađe, to jest kolačići. Ali vidjet ćete koliko lepo izgledaju kad se tako naprave. Evo, slažemo tako. Nije ništa teško, masa nije ni lepljiva, ni ne rasipa se, stvarno je sve lako za rad, za obradu i brzo se napravi. Inače, krajnji ukus ovih kolačića je sličan medenjacima, ali nekako posebno hrskavim i unutra nekako rastresitim i jako laganim. A naravno, neodoljivim, vrlo ukusnim. Vidjet ćete na kraju, pokazat ću vam kako izgleda unutrašnjost ovog kolačića. Evo, napravila sam sada kuglice i u svaki kolač stavim jedan orah, ali tako da se rascepi ova površina. Slobodno može da se rascepi, to jako lepo i dekorativno izgleda. Možete vidjeti kako to izgleda i pre pečenja i posle pečenja će izgledati još lepše. Zaista je lep kolač i mnogo brzo se pravi. Kao što ste vidjeli, zdravi su i sastojci, možete da ga jedete. Jedan je od onih kolačića koji mogu dugo da stoje. Mada, ovo ne može da vam se zadrži, to je sigurno, brzo ćete ga pojesti. Kad sve ovo poređate, pečete ga, stavite ga u rernu koju smo naravno prethodno zagrijali na 180 stepeni. Svega 15 minuta, to je sasvim dovoljno.
Ovo je kolač od zdravih sastojaka bez ikakve masnoće suvišne sa minimumom šećera. Evo vidite kako izgleda unutra, rastresit je, unutra soras. Nadam se da će se i vama svidjeti kao što se i meni sviđa i moje porodice. Posebno mi lepo ide u zimske dane i novogodišnje praznike. Prijatno i uživajte!